Dosta stvari sam prošao da bih došao tu gde sam. Stajali na crtu, a ja sa visine gledam. Il si s nama, il ti kurva mama. Gazimo ljude koji misle da prva keša snaga. Kada prodaš sve za nešto malo para, okreneš leđa, šta ti ostaje tada? Kriminalne radnje zbog kojih se sada beži, jer si mislio da si pametan, život će ti ljudi teži. Sada smo tu, sada smo tu, sada smo tu. Da li si lud, da li si lud? Uzalud trud, gori YouTube, gori YouTube. Mnogo si glup, sada smo tu, sada smo tu. Nemaš ti kud. Otkad si pobego ti se trudiš da budeš na vrhu, ali padaš. Seljačina otišla u Pariz pa se nada da je sada ozbiljna glava. Sa sobom je poveo stoku, ne bili ih odveo dalje od krize. Ali sada hrani krave koje prave pare pa jedu u Parizu parizer. Odvratan prizor je to kada gledaš kako neko kao robo vlasnik živi. Rešio da dve životinje kao na Animal Planetu zajetio s njimi. Ajde se smiri, misliš da će čerke da budu zvezde ko Elvis Presley. Ha, ne bi baš rekao zato što je svaka deblja nego prošao.